Svake 4. godine dešavalo se da vam padne smena da radite za Novu godinu. Kako izgledaju novogodišnji praznici kod nas u kriminalističkoj tehnici, to ćemo sada reći. Svake godine, kada baš radimo za doček Nove godine, mi se dan pre toga, organizujemo. Neko kupuje piće, neko kupuje kolače, neko kupuje, odredimo ko će šta da donese, neko kupuje pečenje i naravno dolazimo sat i po ranije da bismo postavili sto, da bismo okitili kancelariju, da bismo sve to aranžirali. A kako smo mi tu kancelariju našu kitili? Kitili smo je onim stop trakama, jer drugo nismo imali. Imali smo stop policija traku i onda jedan kolega koji je imao smisla za to aranžerstvo, on lepo se popne na stolicu i od lustera do prozora poveže te trake i to izgleda super. Obično je nas u smeni bilo 10-11, neke godine je bilo 5-6 u smeni. Koliko je nas u smeni, za toliko mi donosimo i aranžiramo sto. Naravno, što se pića tiče, tu smo gledali da to bude krajnje ograničeno, odnosno restriktivno. Zašto? Zato što svakog momenta i svakog časa vi možete da krenete na neki komplikovan i delikatan običaj. I naravno, za svaku Novu godinu do 12 časova nismo imali ništa. Uvek je tako bilo na svim tim dočecima Nove godine, kada sam ja radio, kada je radila moja smena, do 12 sati je apsolutno mirno. Ali posle 12 časova, kada počinje slavlje, onda naravno dolazi do ludila. Naravno, dešavalo se da i neka smena protekne bez ikakvog incidenta, ali vrlo retko. Kad sam radio u tim smenama za Novu godinu, posle pola noći uvek su se dešavale nekakve gluposti iz jednog prostog razloga što je proslava Nove godine i što tada dolazi do velikog broja upotrebe vatrenog oružja, do upotrebe pirotehničkih sredstava, do bacanja petardi, do vatrometa, a posle rata 93. i 4. godine sećam se jedne Nove godine gde je na parkingu Novog Beograda čovek u proslavi je bacio 2 ručne bombe koje su oštetile, boga mi, jedno 10-ak vozila. Nova godina počinje, mi sedamo i počinjemo naravno da mezimo, popijemo po čašicu vinjaka, neko vinjak, neko pivo, je tako? I naravno gledamo novogodišnji program na televiziju, pričamo naravno i svako od nas moli Boga da se ništa loše ne desi u toku novogodišnje noći. Na svakoj Novoj godini na kojima je radila moja smena i ja, uvek su se dešavali neke povrede, neke pucnjave, tako da mi prosto molimo Boga da ne dođe da to bude mirno, da niko prosto ne izgubi glavu za doček te Nove godine. Svake Nove godine kada smo mi radili ili bilo koja smena, negde oko 10 časova uveče dolazio nam je u posetu i da nam čestita Novu godinu naš šef Vlada Mangovski se zvao, on je nažalost danas pokojni, ali uvek je dolazio, donosio nam je litar viskija, seo je 10-ak, 15, 20 minuta s nama, pričao, popio piće i onda je išao kući. To je radio ne samo kod nas, nego u svako od 4 smene koje su radile za doček Nove godine. Tako je bilo i za taj doček Nove godine 93. na 94. ukoliko se naravno dobro sećam. Bilo je 12 sati, čestitali smo naravno Novu godinu, neko je tu od kolega isto, znači i mi smo ljudi, izvadio je petardu i bacio je u hodnik, neko je bacao kroz prozor. Sa svih spratova gradskog SUP-a Beograd koji su radili te noći, svi su bacali petarde, tako da ne možete da budete sigurni, odnosno da i mi ljudi koji smo od zakona i mi smo u to vreme kršili ta pravila. Zakonom naravno nije dozvoljeno da se puca za Novu godinu, da se upotrebljavaju pirotehnička sredstva,
da se bacaju bombe, dozvoljen je samo vatromet, ali ne pojedincima, već radnim organizacijama sa izuzetnim odobrenjem i dozvolom MUP-a. U koje vreme će oni to izvoditi, gde, na kom mestu, da ne bi ugrozili živote drugih ljudi i da ne bi bio ugrožen javni red i mir. Posle pola noći, negde oko 12:30, dolazi inspektor iz 8. odeljenja i kaže idemo na uviđaj. Ja ga pitam šta je bilo, kaže jedna žena u soliterima na Banjici u Crnotravskoj ulici. Izgubila je život. Kako izgubila život? Kaže idemo na licu mesta i tamo ćemo ustanoviti kako je to bilo. Došli smo do te zgrade, znam ime te žene naravno, ali iz pijeteta ne mogu da pominjem to ime. Bilo je iznad, znači 10. sprata u jednoj zgradi od tih 5 solitera. Kada smo ušli u stan, to je jedan opšti haos. U dnevnom boravku nailazimo, zatičemo oca koji drži dete u naručju, plaču zajedno. Znači, dete vrišti, otac plače. Šta je bilo čoveče? Kaže, evo, kaže, u spavajućoj sobi izgubi smo, kaže, majku. Kako ste izgubili majku? Kaže, neki zalutali metak je, kaže, kroz staklo spavaće sobe, kroz prozor, doleteo od nekud, ne znam odakle, i pogodio je moju suprugu u glavu. Bila je pogođena, znači, posred čela i odmah je pala tu pored kreveta. Kad smo ušli u spavaću sobu, zaista smo zatekli njeno telo pored kreveta sa lokvom krvi koja je bila ispod i sa oštećenjem na duplom staklu od prozora. Bacio sam pogled tog momenta na supruga, bacio sam pogled na ono malo detence koje plače. Pogledao sam ženu i zaista mi je bilo stresno, znači tog momenta u mojoj glavi se dešava užas. Zašto se dešava užas? Zato što je trenutak samo nečijeg pijanstva, nečije pomućene svesti odneo jedan ljudski život, što je prosto neoprostivo. I to je ono što ljudi najmanje očekuju da se dogodi. Baš u novogodišnjoj noći ili za bilo koji drugi praznik, ali eto, verujte, dogodilo se. Šta se desilo u stvari? Posle čestitanja nove godine sedeli su za stolom i detetu se spavalo, pošto je ono imalo 3 godine. Počelo je da spava za stolom i ona ga je uzela u naručju i kaže mužu idem da je samo stavim u spavaću sobu, u krevet, da spava. I tako je bilo, krenula je sa detetom. Kada je stavila, znači, dete u spavaću sobu na krevet, vratila se unazad i čula je vatromet, čula je pucnjavu i krenula je prema prozoru da pogleda šta se to napolju dešava. Da vidi taj vatromet i tog momenta je zalutali projektil uleteo i pogodio je, kažem, opet posred čela. I ona je žena pala. Retki su takvi uviđaji, znači nema mnogo takvih uviđaja u karijeri, nije mnogo bilo tih zalutalih metaka, retkost je, ali se desi. Na tom uviđaju, znači, mi smo tu pronašli odmah projektil koji je bio ispaljen iz automatske puške i naravno fiksirali smo oštećenja na prozoru. Telo te nesrećne žene, kao kod svakog uviđaja, kada se radi o ubistvima, samoubistvima, bilo čega, je prebačeno na Institutu za sudsku medicinu, gde je sutradan odrađena obdukcija. Obdukcija se radi u smislu da bi se odredio uzrok smrti koji je. Ovde je uzrok smrti poznat, ali tog momenta nismo znali ko je ispalio taj projektil. Znali smo sa koje strane je došao projektil, ali nismo mogli da odredimo tačnu lokaciju odakle je ispaljen, da bi sutradan u ranim jutarnjim časovima ponovo došli u taj stan i prostim viziranjem kroz otvor koji je projektil napravio, provlačenjem, znači, jedne šipke kroz staklo i vizirajući tamo u zgradu pogledom, vi tačno možete da odredite, ukoliko pored ima neka zgrada, odakle bi mogao da dođe taj projektil. Mi smo pogledali kroz vizir, odnosno kroz tu šipku, i tačno smo ustanovili terasu
na 3. spratu zgrade koja je preko puta sa koje je mogao da doleti taj projektil. I nakon toga mi odlazimo tamo ispod te terase prvo da vidimo da li postoje čaure. Ukoliko pronađemo čaure, onda ćemo ići na stan da vidimo da li je zaista i ko je pucao sa te terase. Dolaskom, znači ispod te zgrade, mi smo pronašli hrpu čaura. Bilo je preko 30 čaura. I naravno, onda smo mi bili 100% sigurni da je pucano sa te terase kada nalazite toliko čaura. Naravno, iste čaure smo obeležili, fotografisali i izuzeli sa lica mesta, ali radnici 3. odeljenja UKP-a koji su također zaduženi za ovo ubistvo, iako je to nehatno ubistvo, oni su otišli na vrata stana. I naravno da su pronašli čoveka koji je te noći u pripitom stanju sa drugovima, imao je drugove, izašli su na terasu i pucali su. Ispalili su jedan okvir iz kalašnjikova automatske puške, jedan od tih projektila, nažalost, zalutao je, ušao je kroz staklo i ubio je ovu nesrećnu ženu. Kada smo fiksirali lice mesta, odnosno pokupili te čaure ispod terase, inspektori su nas pozvali iz 3. odeljenja da su pronašli stan i lice koje je najverovatnije pucalo. Ušli smo u stan, u tom stanu bio je vlasnik stana i nekoliko njegovih prijatelja koji su te noći slavili sa njim Novu godinu, bili na dočeku Nove godine kod njega. To su bili u principu mlađi ljudi. Najstariji je možda imao 40 godina, ovi drugi momci koji su bili imali su 22, 3 do 30 godina. Njih 5 je, čini mi se, bilo u stanu, ne mogu ja s obzirom na protok vremena da se tačno setim. Naravno da su proverama iz 3. odeljenja utvrdili o kojim licima se radi, da li oni imaju dosije, da li su se bavili kriminalnim aktivnostima. Međutim, tad mi je radnik 3. odeljenja UKP-a rekao da su to momci koji nemaju kriminalnu prošlost. Ulaskom u stan, znači, zatičemo inspektora koji obavlja informativni razgovor sa licem koje je upotrebilo vatreno oružje, odnosno koje je pucano, a mi idemo direktno na terasu, ja i još jedan kolega, da pogledamo i da opet sa te terase viziramo da li je taj projektil mogao zaista da ode u tom pravcu i da usmrti ovu ženu. I naravno da kada pogledate to, tu je preko zgrada, znači nedvosmisleno vam govori da je zaista sa te terase pucano. Ali, čak i da ne možete to da utvrdite, vi sada imate sklopljene kockice kako je došlo do te pucnjave, imate materijalne tragove koji vam govore da je pucano s te terase, imate pušku, imate projektil u stanu gde je ubijena žena, uzimamo parafinsku rukavicu od svih prisutnih lica, uzimamo oružje i završavamo uviđaj. Dok smo sve ovo radili, inspektor 3. odeljenja je razgovarao sa svim prisutnima da bi što bolje sklopio kockice ovog događaja, da bi saznao u stvari šta se desilo. Desilo se u razgovoru, on je priznao inspektorima da su oni svi izašli na terasu, naravno bili su u alkoholisanom stanju svi, onda je jedan od njih, to je taj izvršilac koji je priznao inspektoru da je on pucao, imao je 25-6 godina, on je ispalio čitav rafal, 30 metaka iz automatske puške, ali on kaže da je on 100% bio siguran da on ne puca u pravcu zgrade, nego u pravcu šume tamo, odnosno u prazan prostor. Što se kasnije ispostavilo da nije tako. Na pitanje inspektora i nas odakle mu oružje, on kaže da je tu pušku doneo sa ratišta. Pregledom parafinske rukavice i zaista je utvrđeno da je samo na njegovim rukama su pronađeni sagoreli tragovi barutnih čestica. Na svim ovim ostalim parafinskim testovima nisu pronađeni tragovi barutnih čestica. Kada smo mu mi rekli zbog čega sve ovo radimo, on nije znao da je u zgradi preko puta njegove žena u toku te noći izgubila život. I kada je on to saznao,
nije mu bilo lako. Znači, verujte, on je tada počeo čovjek da plače. I čupao se za kosu i sve šta mu je to trebalo. Zašto je to uradio? Kako to? To je teško kajanje. Tek tada, kada smo mu mi rekli šta se u stvari dogodilo, on je tek tad shvatio težinu svog dela. I tada je tog momenta, znači, odmah počelo njegovo kajanje time što je čovjek odmah počeo da plače. To lice je kasnije osuđeno na kaznu zatvora od 2 ili 3 godine, to ne mogu tačno da se setim, jer se ovde zaista radi o nehatnom ubistvu. On nije teo da izvrši takvo ubistvo, zato se i kaže da je to nehatno ubistvo i on je posle toga, znači, otišao čovjek na robiju, izašao je, ali izgubljen jedan život bez veze. I zato apelujem na sve ljubitelje oružja, na sve ljubitelje pirotehnike, na sve ljubitelje vatrometa, ko Boga vas molim, nemojte da pucate za Novu godinu. Ako vam se puca, iznajmite streljanu i lepo odite i ispucajte onoliko koliko hoćete da ispucate. Ako baš volite taj zvuk, kad nešto pukne, otvorite flašu šampanjca, to je sličan zvuk toga. Nemojte da dozvolite svojoj deci da bacaju petarde, jer mi se na uviđajima događalo da baš za Novu godinu deca izgube deo prsta, neki čak i celu šaku, ili povreda oka, ili bilo šta. Znači, radio sam takve uviđaje i apelujem na vas, nemojte to da radite. Svaki metak ispaljen iz vatrenog oružja mora negde da padne. Zato vodite o tome računa. U 99,9% slučajeva on će pasti i neće nikog povrediti. Ali samo u 0,1% slučajeva napravit će vam takve probleme. Upropastit će život i toga koga pogodite i tu porodicu, ali upropastit će i vaš život i život vaše porodice. Znači, samo jedan delić nepažnje, jedan delić odsustva i jedan delić alkoholisanog stanja i vi mislite da se ništa neće dogoditi, ali ovaj moj slučaj vam govori da je moguće da se svakom ko upotrebi vatreno oružje dogodi ovo. I zbog toga se možete kajati čitav život. Naravno, svim svojim pratiocima na kanalu želim srećnu Novu godinu i sve božićne i novogodišnje praznike. Živi mi i veseli bili sa svojim porodicama. Srećna Nova godina!